Ćao, čao. Kako si? Čekaj da snimimo čoveka koji je došao. I gde će sad? Čekaj, gde ode on? Čovek ide. Kako si lepa, izgodna, moramo te pohvalimo, sve lepše i lepše. Hvala lepo. Da, da. Evo, mi smo došli da te vidimo i da da zabeležimo ovaj moment, ali nije hteo da se zadržiš, a šta je bilo? Što pobeže? To morate njega da pitate, ne znam, zaista, ja mu nisam dala nikakvu instrukciju. Je nešto ljut na nas, je ljut na nekoga, šta je u pitanju? Nije, nego da me ne zadržava malo kasnije. Imamo ovaj spoj evo večeras, zanimljiv, interesantan. Kako te je pustio da dođeš večeras? Pa zašto me ne bi pustio? Emisija koja je emisija? Mislim, ako smo preživali sve ono 10 meseci, i hoteli, i izolacije, sve i svašta, zašto ne bi preživali ovo? A zašto je došao? Mogao je da ti pošalje sama. A zato što ja ne vozim. Ja ne vozim, a neću da zovem taksi, mislim. Zašto bih zvala taksi kad imam dečka koji vozi, Bože god. Ako se desi neka situacija večera sa Stanislavom, da li možemo da očekujemo i šta iz pripinta? Ma neće se desiti nikakva situacija. Ne očekujem nikakve situacije neke neočekivane, tako da bit će najnormalniji kao i ništa specijalno. Šta se dešava sada sa tobom i sa tvojom porodicom? Mi smo imali prilike skoro da te vidimo da razgovaramo. Pa, ništa, u suštini sve po starom sa mojima, sa tatom i bratom sam u kontaktu, s vremena vreme se čujem, ono sve najnormalnije, to ponedlje bi trebalo da idem sledeće i do kuće, pošto napokon imam slobodnog vremena viška, pa eto, sve najnormalnije. A mama? Sa mamom ništa, još uvek, ali bit će to okej. A baba? Baba isto ništa, još uvek, pa baba i mama su onako tu najteže što se tiče tih stvari. A će može tata malo da spusti tu neku tenziju u porodici i da ih odobrovolju, da ipak obave još neki razgovor sa tobom? Pa, šta znam, smatram da to treba samo prođe neko vreme, pa da će oni sami od sebe to tako da se iskuliraju, nema potrebe tu tata da rešava situaciju, zaista. Da li te muči to? Pa naravno da me muči, kako ne. Vola bih da sve bude normalno, funkcioniše normalno, ali evo, dešavaju se ovakve situacije, mislim sve za ljude, tako da očekujem da će u što kraćem roku biti što bolja situacija. A kako je tvoj odnos sada sa Ša? Koliko se razlikuje u odnosu na ono što smo imali prilike da vidimo u Elite? Odnos je totalno drugačiji, mnogo je bolji odnos. Nisam ni očekivala da će biti toliko normalno odnos, iskreno da budem, tako da presrećna sam što je to tako. Da ne bude ono sad kao sve je bilo uzalud, nije bilo uzalud, još malo onako da se uklopimo, ovako se povežemo sa realnošću u potpunosti i smatram da će biti još bolje. A šta misliš da ljude koji kažu vi pred kamerama uvek je pričati lepo, kažete da sve je super, a kad se ugasi kamere, suprotno bude? To baš nije tačno. Nama kad se upale kamera, uglavnom bude neki sukup, a kad nema kamera, mi funkcionišemo odmah. Šta je to suprotno? Da bude lepše nego što? Bude lepše. Nama je znači bez kamera, kao što ljudi pričaju da nam je sa kamerama. Da. A šta radite bez kamere? Uživamo najnormalniji koji su ljudi koji funkcionišu. Izlazite, drižite se za ruke. Ma i šetamo i shopping i sve najnormalno funkcionisanje. A šta misliš da ljude koji kažu da vi nećete opstati baš dugo, ovo je samo pre reality i tako dalje? Ma dobro, toliko ljudima, mislim, kako su prognozirali, njihove prognoze da smo slušali, ja ne bih bila u vezi odavno, tako da bila bih još jedna od Nenadovih bivšeg devojaka, tako da, eto, to nije tako, vidjet ćemo vremenom šta će biti, za sada je sve kako treba. Ti dao neke upute za emisiju večeras, ti dao neki savet kako da se ponašaš, da li da reaguješ na provokaciju možda, šta ti je rekao? Pa nije me savjetovo, rekao mi je samo da budem pametna, u suštini to je sve onako, da budem pametna, da se ponašam normalno, nije mi sad neke tu instrukcije davao, pokušao nešto, počinje on kao s nekim pričama, ali sam ja to odmah sasvekla, rekao sam, nisam luda, znam šta i kako, bez saveta, nervozna sam, savjet mi stvaraju šveću nervozu, tako da najbolje je to sama, na licu mjeseca. Je te savjetao šta da obučeš da ne zavedeš Stanislava opet večeras? Pošto sad si baš sve zatvoreno i kao prava dama. Pa ja generalno volim da se oblačim zatvorenije, nekako to je moj fazon. Ništa, sad nisam tu nešto spektakularno obučena, najnormalnije, najopuštenije, tako da, naravno, složio se sa ovim odabirom kombinacije, išli smo zajedno u shopping, tako da eto. A kako ćeš ti osjećaš sad kada ćeš vidjeti Stanislava? Da li se nešto budi tebi? Da li ćeš njega da pozdraviš? Osjećam se kao da idem da snimam emisiju sa bilo kojim učesnikom. Baš tako, zaista. A ćeš mi se javiti? Da. Ma šta imam, domo se ja nemožda, ja sa njim pričam uopšte. Da li će mi pružiti ruku? Ma ne, naravno. A zašto se mrzite toliko?
ne mrzim ja nikoga. Ja u svojime pričam nikoga ne mrzim, ali nema potrebe da mi budem bilo u kakvom odnosu, da se javljamo, da se pozdravimo, to je završena priča odavno, tako da mi smo pričali i previše u realitiju, previše sam ja možda i njemu dala na nekom značaju, na važnosti tamo, trebalo sve to da se sečem, zaista da ne govorim uopšte o nekim stvarima, da pustim tu neko vreme, malo se priča, ako bi imalo šta i to je to. Da se kaže zbog nekih pitanja koje sam postavila u hotelu, tokom igre istine, ili nekih rečenica koje sam ti izgovorila ili nečega? Pa, možda, eto, kao, mislim, ne kajem se ni zbog čega u stvari, šta se kajem. Možda malo ono, ko nije trebalo ono pitanje sa kim ideš u budu, kao, to je bespotrebno, ali u suštini ceo taj razgovor, sve je u suštini bilo bespotrebno, ali eto, morali smo. Tako da sam već gledala kad je ta igra istina se iskoristi maksimalno, da se ispričamo lepo svemu sve što me zanimalo, bile su stvari koje me zaista nisu zanimale, bile su stvari koje me jesu zanimale, mislim te stvari bih saznala naravno kada bih izašla, ali već kad smo tamo, bar sam čula od njega te neke stvari i nekom su ni zvučali. Da je krenuo prvi da te muva ili da je ušao i kaže, evo Mione, ja sam se vratio ovde zbog tebe, želim da se pomirimo, ja tebe volim najviše na svetu, prešao sam preko svega, da li bi u tom trenutku rekla da i ostavila bi ša, iskreno da kažem? Najiskrenije ne, zato što tek sada kada sam izašla, skapirala sam koliko stvari, koliko sam ja puta varana, koliko puta i on radio sve i svašta, kakav je bio odnos, zaista nije bilo to ta osoba kako sam ja zamišljala, kako sam je zamišljala napolju, osoba s kojom sam živjela, zaista sve totalno drugačije, uopšte nije sve to tako kao što je bilo u moje glavi, tako da bolje što se ovo ovako desilo, hvala Bogu što se ovako desilo, nije baš sjajan način na koji sam ja to uradila, ali mnoge stvari koje on radio zaista su bile svakako užasne, tako da, eto. Da li smataš da je folirant, Stanislav? Ma ne zanimam, da li on folirant. Da li ćeš svoje stvari uzeti, kako će doći do svojih stvari koje su kod njega, kod kuće? Znamo da ima dosta toga što je ostalo. Ima nekih stvari, ali to me zaista ne zanima, te stvari. Sve rajle proželim ti stvari, pošalim se. Te stvari me zaista ne zanimaju, tako da ja se pozdravim. Znači ostavljaš to nekoj budućoj. A to sam ja se ostavila, neka se deša što god s tim stvarima, neka ih baci, možda si bačene, možda nisu zaista me zanimam. Toliko stvari da ne znam gde ću sa njima, tako da... I evo za kraj da te pitamo, mene zanima, znaš da će ša biti nervozan kod kuće i znaš da će da gricka nokte i da bude haos. Da, biće sigurno. Kako ćeš da ga smiriš? Hoćeš mu pustiti neku poruku? Pa čućemo se, zašto ne, naravno, ono, vidjet ćemo šta se dešava, da mi javi utiske kako ja izgledam, naravno, čuću se sa svojim dečkom. I mnogi kažu da će možda da bude ovde da kruži, da će te čekati. Ne, ma ne, mislim, ja ne bih imala ništa protiv da je tu sa mnom, baš me briga ako želi, zašto da ne, a da se ne smara kod kuće. A Maja ti je pružala podršku, sinoć, ona je rekla da je prijatno iznenađena to što si ti ostala sa ša i što si stala iza svog stava. Ne podržava to što si protiv porodice, što ste u sukobu. Nisam, ja protiv. Mislim što ste u sukobu, ali podržava tvoju odluku da ostaneš sa ša i da prosto si ostala dosledna svojoj odluci. Čula sam, neko mi je poslao taj snimak, prosledio, mislim, pa nemam što da kažem, mislim, lepo od nje, to je zaista tako. Ona je ta bila jedna od tih koja je tvrdila da ću se ja razići brzo sa njim, da ću ga ostaviti na rampi, tako da je ona eskapirala kakva je situacija, koliko sati ima, i eto šta da kažem, mislim, samo je primetila ono što je u suštini realno. Hvala. Dobro, hvala puno. Hvala, čekaju. Hvala ti. Ajde, dođite sa mnom. Ne upadaš u plan. Dobroveče. Kako se staneš? Dobro. Jesi dobro? Kako je prošla noć? Bez pauze. Je li bilo, ono jutro je bilo burno na parkingu, to me zanima. Kako si to preživao? Evo, videli smo taj paparac sa Majom. Ništa, bilo sam da ide ovaj s taksijem, da ne ide sa mnom te to. Nije ništa tako strašno. Jeste se čuli danas? Jesmo. Jeste se videli? Jesmo. Niste uspeli da se vidite? A videli smo se tu, sad bili smo kod onog Bore Satane na emisiji. Aha. Bili smo čuli za tu emisiju i tad se videli. Spustila malo loptu, jesi malo smirila. Pa sve normalno, isto kao juče. A što ste posađali tokom reklame? Ona je tražila tvoj telefon. Pa nije da koga šalje poruku što ovo, ne znam ni ja, stvarno nisam ni razmišljao tako. A što je toliko ljuta na tebe? Pa zato što ti se javljaš danas. Sam prekinao komunikaciju sada. A što si odlučio da se ne javiš?
satov. Pa bio sam rekao da te, kako bi rekao, taj, na primjer, onaj cijeli dio, onaj, kad sam vidio taj pricak koji mi je napravila, i onda sam mislio, znaš, nismo u vezi, a ona baš kao da su bili u vezi. I onda sam razmišljao, znaš, ako je nazovem, ako bude pričao s njome, samo produblje, produblje. Ja sam rekao, jedan sam da ću prekinuti da odgovaram na poruke, da se javim, tako. Da li je bilo nešto više kada se završilo reality? Da li ste imali nešto više? Kako misliš? Pa nešto, da kažemo, seksi, nešto tako, da. Pošto ona je jako ljuta na imali tebe, smo, kaže da, da ti si je kao lagao. Imali smo posle reality. Inače, večeras si u društvu sa gospođicom. Ona je rekla da ti se neće javiti. Da li ćeš se ti pozdraviti sa njom? Evo, to nam zanima. Pa, neću joj reći nijedno. Ja mogu reći čao, čao, bilo kome ću reći čao, tako da... Uh-huh. Ne, a prvi joj nećeš pružiti ruku. Šta? Prvi joj nećeš pružiti ruku. Ne, uh-huh. A šta je večeras da, dovezao Mionu i samo produžio dalje? Šta misliš ako on dođe večeras ispred Pinka, ako ga neko pitanje iznervira, da li ćeš se ti suočiti sa njom? Naravno. I nju smo pitali, evo, bilo ko šta ima protiv mene, mora doći tu, ja sam sad vamo, bit ću tu do pola šest, ko mi bilo šta protiv mene, doći tu do pola šest. Ja nema problema s tobom. Znači, može nikad... i fizički. Bilo kako. Ja nikad ništa neću prvi napraviti. Ko od mene dirne, ja se branim. Na bilo koji način. Kako neko prema mene, tako prema nekom. Da... Vidimo da si jako nervozan, zbog čega si nervozan. Kako nervozan? Pa, kao juče si bio vaš ono smiren i tako da. Da li ste vi nervozan zbog što imate emisije sa Mionom ili zato što Ša može da dođe pa da se sretnete? Ma, ne interesira me uopće to. Isto kao juče, sve isto kao juče. Samo ovaj kažem, ako ima bilo ko šta protiv mene, bilo kada, ako bilo šta ne dođe tu, ja se zaočim bilo kim, ja se ne bojem nikoga. U životu sam tako i nisam nikoga ništa napravio loše, tako da... To je to. Šta kaže čarka, pošto vi ste želi reći, rekli ste da nećete više biti sa Majom i ste to dokazali. Šta kaže sada čarka, da li je ponosna i šta još? Pa nema šta čarka reći, znači ja sam došao, ja sam to očekivao, ja sam mislio, ja sam mislio da će puno budnije ljudi reagirati kao kak sam bio što sam napravio unutra, ali međutim kad sam izašao van, vidio sam da sve u redu, znači niko ništa, meni čak tata pitao nešto za Maju, ovo ono, mama i brat, oni su sudržani, ja sam znao da meni niko ništa neće od njih reći, ja znam koju sam grešku imao, ne može meni birat čerka s kim će biti, ja sad sutra mogu dovesti Maju doma, meni od njih niko ništa neće reći sigurno. Da li se kaješ? Ne može se meni neko odruživa s kim će biti, tako da toga tiče da glupog će o to pričati. Da li se kaješ što si bio sa Majom? Jer mnogi kažu da nisi bio sa Majom, ti bi pobedio. Da li se kaješ? Neka. Znači, Maja bila u tome času je bila ona moj izbor. Ona se me svidla i od toga ne bježim. Ona meni, ja tvrdim, najljepša djevojka bila tamo. Ja samo se kajem što sam imao takav odnos. Ja znam koja je moja greška. Moja greška kako sam imao odnos, kako sam imao. Znači, ja bi imao odnos, ali ne bi imao tako u toj mjeri koji je. Ali opet, ja sam, to je mene puno uznemiravalo. Sad ja izađem van, toga uopće nema nigdje. Ja sam izdaj što ja mislim, ja sam mislio, koji sad izašao na Instagram, koji izašao na YouTube, toga nema, toga ima na Twitteru. To uopće nema, ja nisam da, na Twitteru, da. Da, tako da, ja sam se bez razloga se ja to bio uzrijavao i bio to sve, znači to uopće nije to uopće tako strašno kako se prezentirao. Na šta mene zanima? Pitali smo Mionu za njene stvari koje su ostale, garderoba i sve to. Ona kaže da nju baš briga i da si bacio, da ne želi te stvari. Ne znam gdje to je. Ima koferi neki imaju, ja pođeš to je u tom možda dođe. Hoćeš joj dostaviti to? Možda, prisa taksista, nisi ja dostavljaš stvari. Ali ako dođe, ona se šta... Dostavljaš stvari, mogu. To bi bilo to. Hvala ti puno.